Zašto ljudi uopšte svoj i život izlažu bilo kakvom riziku zarad vremenski ograničenog zadovoljstva? To su samo neka od pitanja za naše goste, a oni su Saša Plećević, odnosno dr. Feelgood, Iva Starčević-Karličić, psihijatar, i Miodrag Lakić, instruktor ronjenja. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro. Hoćemo da počnemo od ove nesreće, tragedije. Nadamo se da ima vremena, iako je ovo stvarno u bukvalnom smislu trka sa vremenom, nadamo se da će da se desi neko čudo i da će biti pronađeni. Ali mene zanima kakav je protokol od početka, kako uopšte izgleda taj zaron, kakav je protokol kad se plovilom dođe do vode, ko daje dozvole, kakva je procedura od samog početka i do kraja? Pa za te specifične stvari, odnosno za ove poduhvate koji nisu redovno, ovo su vanredni poduhvati, nema neke posebne procedure. Tu ljudi nekako sami određuju, odnosno te agencije, odnosno te firme koje se angažuju, to oni sami određuju svoj protokol, zato što oni imaju najviše iskustva. Protokol koga policija, vojska, nema ko da, da, oni su prvi tu. Oni su otišli na dubinu koja je neverovatna i tu nema ko da kaže neko iskustvo. Oni su ti koji stiču tu iskustvo. Tako da protokol ne može neki poseban da bude. Oni ga imaju svoj, koji je kakav je, to niko i ne zna. Ali to uživanje koji su doživljavali, koji bi trebali, koji su trebali dožive, to je fantastično. Ovo što se dogodilo, to se može dogoditi u svim ekstremnim sportovima i u svim ekstremnim situacijama, ali to je nešto što se... Da, koliko je poznato, u toj podmornici ima mesta za petoro ljudi. Naime, sede na podu, čak je i navedeno da kad se koristi toalet da se povlači neka zavesa pa da onda kapetan pušta muziku i da brod koji navodi podmornicu ka odredištu, da zapravo oni šalju taj signal, a da kapetan koristi džojstik. Džojstik koji se faktički koristi kao za igranje igrica. Pa sada vas pitam, kako je moguće da koristite džojstik koji služi za igranje igrica, da bi zapravo koristili podmornicu da biste našli Titanic. Da. Pa to je sve skromno. Znači, kad se odlazi na takve ekstremne ekspedicije, tu nema luksuza. Znači, mora da sedi po podu. I kad idete na neku planinu, pa ne možete vidjeti da imate neki komfort, da osjećate se ugodno i da se perfektno osjećate. Osjećate se lepo zato što imate jednu dozu adrenalina, jednu dozu neizvesnosti i lepotu da vidite nešto što niko drugi nije video. Da. E, to onda poništite neke stvari koje su vezane za džojstik. Taj džojstik nije verovatno takav kao što mi koristimo, verovatno je poseban, verovatno je dobar. Da, da, imao svoju namenu, da. Ima namenu, nisu ga prvi put koristili, oni su ga koristili puno puta pre toga. Znači, tu oprema retko strada. Obično strada u tim ekstremnim stvarima stradaju ljudi, odnosno psiha ljudi, što će nam kolegin verovatno bolje reći. I najbitnije je da ljudi ostanu pri sebi i da se bore do kraja. Ja se nadam da ovi ljudi se bore do kraja. A kako mogu da se bore? Šta su sad njihove opcije? Zatvoreni su, mogućnost da izađu iz podmornice nemaju, zato što apsolutno tek bi tu bio kraj. Šta je njihova mogućnost za borbu? Šta je njihova nada? Da ih neko pronađe? Jeste, znači nada, jedina nada je da ih neko pronađe. E sad, dok ih ne pronađu, prolazi neko vreme koje nije kratko. To su dani, ali dani kad ste tako u toj situaciji, onda su to jako, jako dugi vremenski periodi. Ozbiljna psihička borba. Najviše vazduha troši naš mozak. On troši 80% vazduha, odnosno kiseonika i vazduha. Tako da treba biti smiren. Kako biti smiren u takvim situacijama, to je sad jako, jako teško. Ekstremne situacije traže ekstremno ponašanje, ali tu ne može niko im pomoći osim nekoga s polja. Oni unutra nemaju pomoći, osim da se smire. Meditacija, ne znam šta već mogu da koriste, da ne dođe neki sukob između njih, jer uvek se dešava u tim situacijama i nepredviđeno. Ljudi se neočekivano ponašaju u tim situacijama. Nije to sve tako jednostavno. Treba da se smire i da čekaju i da mole Boga da im neko pomogne i da kuckaju to što rade. To je jako dobro. Znači, oni daju neki signal da su živi i daju neku lokaciju koju će se možda naći i da čekaju. Nema tu drugi.
Spomenuli ste dubinu, impozantna dubina na kojoj se oni nalaze, ali ovde se radi o turističkom izletu. Ovo nije neka stručna ekspedicija vrhunskih ronilaca, eksperata koji su se spustili tako duboko da nešto istražuju i da ispitaju tlo. Dakle, ovo je isključivo turizam. Kako je uopšte moguće da se u tako ekstremne, teške uslove usudi par ljudi koji zapravo nemaju nikakvog niti predznanja, niti iskustva? Čuli smo da je jedan od tih petoro iskusni francuski ronilac. Pretpostavljam da njegov boravak sad njima izuzetno znači, jer je čovek sa iskustvom verovatno i psihički poprilično miran, sabran i može da utiče na njih. Ali zar tu nije došlo do nekih pogrešnih protokola, kršenja propisa? Je li moguće da se neko okrivi za ovo? Čija je ovo odgovornost? Pa znate šta, uvek se krši protokol neki predviđeni kad su ovake stvari. Znači, nikad ne znate sad će vam se desiti. I mi kad smo išli na neka pusta ostrava i kad smo bili na nekim okeanima i kad smo išli na neke ispitivanja i traženja, i mi smo kršili protokole. Znači, ne možete sve da ispoštujete neki put, jednostavno ne dam. Imate često odredbu, ili će da uđete u vodu, odnosno pod vodu, ili će da ostanete. Vaša je odluka. Oni su isto imali odluku. Da li će da siđu ili neće da siđu. Oni su odlučili da siđu. Ljudi idu u svemir pa daju još i veće pare. Mislim da je svemir... Ali znate, izvinite što prekidam, statistika kaže da je više ljudi otišlo u svemir nego što je broj ljudi koji se spustio na te dubine. Tako je, tako je. Teže. Teže zato što je pritisak ogroman. Ogroman je pritisak pred golim okom. Da li se vidi nešto pred golim okom? Vjerojatno ima neke reflektore ili imaju nešto, znači sigurno da imaju nešto za osvjetljenje. Oni su prvi tu došli, niko pre njih nije bio tu. Oni tu silaze, dobro, da ne govorimo o Titaniku. To je nevjerovatno uzbuđenje koje i to treba platiti. I to se plaća fantastično, zato što je i događaj fantastičan. To ne može svako sebi da pruži, to ne može svako sebi da... A jel jeste događaj fantastičan? Kako da ne, kako da ne. Pa tu ste prvi, niko pre vas nije dolazio, tu ne može niko da bude na tom mjestu osim vas, to mora se platiti. Dočekaj, šta vi kažete za ovu ekstremnu situaciju kada se nalazite sa četvoro ljudi, evo sad bukvalno navodimo situaciju gde ste potonuli 4000 metara dubine i da li može da se javi ono klaustrofobični napad? Kako vi vidite situaciju? Pa naravno da teoretski može, ali mislim da ovi ljudi nisu jedni od tih... Ne znam, ja polazim od sebe, ja bi sigurno imao klaustrofobični. Da, naravno, sve ono što na izgled može da nam da predstavu o tome da može narušiti naš lični ili fizički integritet, ugroziti naše zdravlje, može da generiše strah i boravak u ekstremnim uslovima kao što je, ne znam, dubina, ekstremno mali prostor, ekstremno velike visine i slično, jesu nešto što može kod nekih ljudi da da ekstremno veliki strah. Dakle, nivo straha koji rađaju tako na izgled i anticipatorno opasne situacije po naš integritet mogu da daju određen nivo straha. Ovi ljudi verovatno nisu jedni od tih ili su oni ljudi koje nekada zovemo i adrenalinski zavisnici, a to jesu ljudi kojima donosi zadovoljstvo, ta količina uzbuđenja, nepredvidivosti i uopšte stavljanje sebe u neke situacije koje zanemaruju moguće opasnosti po život i zdravlje. Ovo se još zove i naziva sintagmom rizično ponašanje i njoj su sklone pojedine ličnosti, odnosno specifične ličnosti, ličnosti specifične strukture koje imaju stalnu potragu za novim, stalnu potragu za kratkoročnim zadovoljstvima, zadovoljstvo sada i odmah. I to jeste odlika manje zrelih ličnosti, odnosno ličnosti koje nisu sazrevale u onom smeru koji se očekuje, odnosno koji jeste prosečan i svojstven većini ljudi. Nekada se desi da među ovom kategorijom ljudi imamo i one koji su skloni afektivnoj nestabilnosti i čak boluju od nekih subkliničkih formi bipolarnog afektivnog poremećaja. Dakle, poremećaj ličnosti i
bipolarni afektivni poremećaj, mogu biti ljudi koji stalno traže zadovoljstva, kratkotrajna, odmah, sada i pre, a nekada se ovakva ponašanja i težnja da se nađete u izuzetno ekstremnim i opasnim situacijama smatra čak i parasuicidalnim ponašanjem, odnosno izlaganjem sebe opasnosti koja se može završiti smrtno bez eksplicitno izražene namere da završite svoj život. Zašto to ljudi rade? Jasno je, kad je ekstremna stvar u pitanju, objasnili ste, ali ono što mene zanima je, svesni ste, pogotovo u ovoj situaciji, da idete u dubinu. Ti ljudi zanemaruju tu vrstu opasnosti. Oni rizična ponašanja se u stvari definišu tako što je u sklopu te definicije u stvari i potpuno zanemarivanje opasnosti po fizičko, mentalno zdravlje i socijalne posljedice koje mogu nastupiti iz te vrste ponašanja. Mi sad govorimo o veoma skupom zadovoljstvu koje su priuštili sebi neverovatno bogati ljudi. A šta je to? Da li je to možda baš u tom neverovatnom bogatstvu i u svijetu tako bogatih ljudi stvar prestiža? Stvar nekog nadmetanja, pošto pretpostavljam da njima kola, nekretnine su odavno prevaziđene da pokažu svu svoju moć. Da li ovaj ekstremni poduhvat baš pokazatelj u tom njihovom svetu, mi smo stvarno prvi, mi smo posebni, mi smo odabrani. To jeste u ljudskoj prirodi. Svi mi na nekom polju volimo i da smo prvi, i da smo primećeni, i da smo posebni, i da smo posebno gratifikovani za neke naše angažmane. E sad, u zavisnosti od, kažem, strukture ličnosti, vi birate polje na kome ćete biti prvi put ili da se pokažete. Ajde da to tako kažem, da ne pričamo o tome da živimo u vreme kada su trendovi takvi da jednostavno imate nasušnu potrebu da se izdvojite iz nekog proseka i da je to sve teže učiniti s obzirom da su nam dostupne mnoge, mnoge stvari. Naučno-tehnološki napredak nam je doneo, ne znam, društvene mreže, pa sad mnogi ljudi izlaze iz anonimnosti i ako nemaju neki veći razlog za to, pa ne znam, voze se skupi, dobri automobili koji su sada svima nama više na dohvat ruke nego našim precima kada je sve to bilo jako skupo. Ili ne znam, kažem, polja na kojima mi želimo da budemo posebno gratifikovani, posebno primećeni, da se izdvojimo od mase, isto zavise od tipa ličnosti. Ovi ljudi su igrom slučaja mogli sebi da priušte jedno ovako skupo rizično ponašanje, a oni koji nemaju novca im idu u ekvivalente tog rizičnog ponašanja. Neko paraglajduje, neko ajde pomozite mi šta još, pa voz, board, jedri, roni, pliva, tako je, hoda po ulici. Tako je, znači svako na onom polju gde to može da realizuje, ali je suština ista. Vi imate rizična ponašanja koje imaju istu suštinu. To je u stvari malo viši nivo dopamina u mozgu, iako sve to rezultira, kažem, tom nekom adrenergičkom aktivnošću koju vidite od spolja i psihološkom i fizičkom na kraju. Postoji i fizički korelati te povišene aktivnosti. Ljudi koji imaju nešto više dopamina od proseka traže stalno ekstremnu situaciju na bilo kom polju u skladu sa njihovim mogućnostima, a ovi ljudi su samo slučajno mogli sebi da priušte to, inače bi radili nešto, neki pandan ovoj situaciji koji bi im bio pristupačan. Saša, hoćemo da se dotaknemo i vašeg mišljenja, ali iz vaše stručne perspektive. Vi ste anesteziolog. Ja sam anesteziolog, sam doktor nauka, zove se sportske medicine. I mi smo baš malo pre razgovarali kako u današnje vrijeme žene dođu u neki beauty centar vezano za neki tretman, pa ide hiljadu pitanja. Da li ste na nešto alergični, da li smete anestetik, da li ste nekada bili u totalnoj anesteziji, koliko puta. Šta mislite, da li su ovi ljudi prošli bilo kakvu vrstu neke medicinske kontrole? Da li su zdravi da se spuste
na takvu dubinu, da li njihovo telo i organizam to uopšte može da podnese? Pa ovako, ja mogu samo da pretpostavljam, je li tako? Tako je. Da su sigurno urađeni zdravstveni pregled, taj medical checking, dok su oni krenuli dole. Znači, to je urađeno po meni 100% pre nego što su ljudi krenuli. Mislim da niko ne bi dozvolio da se tako nešto uradi, da se pre toga ne uradi taj kompletan medicinski. Ja čak mislim da su imali i psihološku pripremu pre nego što su krenuli dole. Tako da, ne mogu da verujem da ovako nešto za takav novac, da kaže, aj sedne i idemo. Znači, to je po meni prosto nemoguće. Bilo bi skroz neozbiljno od tih ljudi koji to organizuju. Znači, pretpostavljam da 99% je sve to odrađeno. A što se tiče samog, eto, a vi ste tu hteli da mi pitate li još nešto? Slobodno pričajte. Moje mišljenje je da svi smo mi različiti, znate. Po jednoj definiciji Svetske zdravstvene organizacije, znači, zdravlje nije samo odsustvo bolesti i neko fizičko nedostatka. Zdravlje je stanje potpuno psihičkog, fizičkog i socijalnog blagostanja. E, sada to postoji, koleginica Iva je to lepo rekla, i ona je psihijatar, ono to mi mogu da pričam, ja nisam. Ja mogu samo da kažem jednu stvar, da opet po jednom definicija šta je kultura. Kultura je način življenja određene populacije ljudi na određenom području. E, pa ti ljudi, to je jedna definicija kulture, recimo, kulturološki je u Moskvi, kad sam bio, čekaju red da svako uzne po 250 ml votke tamo. To sam ja video i doživeo, recimo. To je njihova kultura. Čekaju red, ljudi ujutru, oni to za gdje njih njih tako funkcioniš. Ali se radi o tome da, mada po, evo, koleginica, to može da kaže, ako alkoholizam, ako neko uzme čašicu, on mora svaki dan. Mislim, to je jedna vrsta alkoholizma. Ne, ne, nikada nije ni bilo. Alkoholizam i uopšte sve vrste zavisnosti se definišu kao stalno ponavljano ponašanje, uprkos nastupanju i svesnosti o tome da će nastupiti posledice biološke, zdravstvene i socijalne. Eto, koleginice, ja sam mislio onako, neko mora ga tera da popije. Jedna ujutro, jedna ujutro, da. Ako ne ugrožava vaše zdravlje, vaš život, vaše socijalno funkcionisanje. Dakle, onda kad zavisnost, odnosno konzum bilo koje psihoaktivne supstance dosegne takve razmere da vam to potpuno ugrožava funkcionalnost na svim poljima, tada se to definiše. Dobro. Ovdje imamo informaciju kao bolest zavisnosti. Radi se o tome, hteo sam da kažem o jednoj stvari samo, da ti ljudi žive u određenom, znači kulturološki, oni imaju određene modele ponašanja, prebogati ljudi koji, apsolutno, postoji mogućnost, to kažete, i takmičenja i sve to i među njima ima. Nisu ti ljudi ni slučajno bogati, znači, većina tih ljudi su uspjeli u životu pošto su različiti od drugih. Znate, oni su verovatno prepametni u tom polju biznisa. Nije sve intelektualno, imate razne vrste inteligencije. O kolegini se da kaže, jedna je intelektualna, druga je ta, što kažem, biznis inteligencija, socijalna i tako dalje, i tako dalje. Eto. A imamo informaciju da je pre samog, tako da ga nazovemo, podvig, stručnjak za bezbednost naglasio dosta stvari koje su rizične za ovakvu situaciju. Da, i čovjek je dobio otkaz. I sad želim da vas pitam, čovjek koji je stručnjak dobio otkaz za to, i onda sad dovodim u pitanje da li se onda i desio taj pregled, s obzirom da je došao stručnjak i rekao, ej ljudi, ovo i nije toliko ispravno da odemo dole da tražimo Titanik, i dobio čovjek otkaz. Ma čekaj, je li to sigurno tako? Da, da, zvaničan podatak iz 2018. godine, jedan od glavnih ljudi kompanije koja je projektovala podmornicu, još 2018. godine je uočio na te neke problematike vezane za bezbednost, pritisak, dubinu za koju je predviđena. Usmeno je bio ignorisan, odlučio je da sve te svoje stavove stavi na papir i kada je svojim direktorima to predao, završili su na sudu. I iz 2018. godine postoje ti razlozi da to ipak plovilo nije namenjeno za dubinu od 4000 metara. Da. Zbog nekih zidova vi se bolje razumete od mene. Pa kad treba odemo tehnički pregled, nas muku uhvati ovde. A zamislite tehnički pregled za takvu stvar.
to je nešto jako, jako komplikovano i vjerojatno administracija već kako radi, ma daj, to ćemo malo po tepih da sakrijemo i da bi uštedili malo kojih par milijardi dolara, vjerojatno se radi svud u svijetu kao i kod... Da li je sad ova situacija cena tih mogućnosti? Mi sad nagađamo, ali... Pa isto kao i sa našim vozilima, ako nije dovoljno ispravno vozilo, mi smo u šansi da ugrozimo druge, tako? Tako je. I sebe, naravno. Isto se događa i sa ovim. Isto je potpuno, kao i automobil, isto je tako i situacija, samo što ovo je ekstremna, ekstremna situacija. I ovdje su ekstremni poduhvati napraviti test za ovu podmornicu. Ne znam kako se to radi, to je... Da li se to radi nekim kompjuterskim... Ne znam. Naše boce koje se testiraju, one se stavaju, ako smo boce testirane na 200, one se stavaju na 300 bara pa se tako ispitaju. Kako ovo čudovište staviti na toliko bara, to nemoguće, ne znam kako. A kako sad, istraga, na šta je istraga usredsređena, kako istraga funkcioniše, kako oni uopšte mogu da se nađu? Ovo je trka sa vremenom, to smo rekli u nekoliko navrata, taj kiseonik nestaje, pitanje je i da li ga uopšte u ovom trenutku ima. Ne znamo ni u kom su stanju njih petoro, da li uopšte ima i živih. Koliko im treba vremena od momenta kada je lociraju, da je izvuku, da se ukaže pomoć, da se ti ljudi konačno stave na bezbedno? Pa sve zavisi šta se desilo. Znači, ima ljudi koji su rekli da se dogodila implozija. Znači, nije eksplozija, nego implozija. Jedno sve se skupilo. I ako se skupilo, onda nema šta. Samo mogu da nekad, kad budu imali neko sredstvo, da to izvade. To se obično radi sa robotima. Pa se nekako izvadi taj deo. Ako se je pokvarila neka druga, sve zavisi šta se desilo. Niko ne zna šta se desilo. A šta vi mislite da se desilo? Je li imate neku svoju teoriju? Ja se nadam da je neki uređaj za komunikaciju jednostavno sve upropastio, odnosno pokvario. I da oni dole čuče i da čekaju pomoć. Zato me to kuckanje nije intrigantno. Znači, ja bi išao ka tome, krenuo bi ka tome da vidimo gde to kuca, šta kuca. Znači, jer pod vodom ne kuca, retko šta kuca, pogotovo na specifičan način kako mi umemo, dajemo signal ili bilo šta. Taj čovjek je iskusan prema tome, jedino to ostaje. Šta je otišlo? Šta se pokvarilo? Ko zna to? To možemo da nagađamo. Samo mozak bez kiselnika ne može 3 minuta, da znate. 3 minuta. Pa vidite, ako čovjek bez hrane može u proseku 40-ak dana, bez vode u proseku oko 4 dana, a bez kiselnika 3 minuta. Možda ne ćelije odumre. Da, ova podmornica je predviđena da izdrži 96 sati. Kiselnik je najveći lek u stvari u čovečanstvu. Može onda bude i otrov. Ali je najveći lek po meni u čovečanstvu. Saša, šta vi mislite? Šta se dogodilo? Kako šta mi se dogodilo? Ovo? U smislu da, jer imate neku svoju teoriju. Pratim, ovo je sad nekako od ponedeljka glavna tema i svi su šokirani. Koji je kvar bio ili šta? Ne koji je kvar, nego šta mislite po pitanju njihovog zdravstvenog stanja? Da li se bore i dalje? Pa verujte mi, baš zato što znate... Ja sam rekao malo pre sam rekao da... Gotovo sam sigurno da su radili pregled, da su imali određene psihološke pripreme za dole i da imaju tog iskusnog kapetana, da imaju iskusnog tog... Ja verujem i želim da verujem, pošto sam ja životni pozitivac, da oni ljudi čekaju pomoć, da su pribrani, da čekaju pomoć, da će pomoć doći, da će biti sve u redu. Hoćemo zajedno da pogledamo jedan prilog. Naš kolega Svetislav Popović je bio vredan i da vidimo sa kim je razgovarao, pa ćemo zajedno komentarisati. Gost jutarnjeg programa televizije Informer je gospodin Milan Komar, osnivač i prvi predsednik Udruženja podmorničara ovde u Beogradu. Za početak, otkud podmorničar na Novom Beogradu? Pa ima nas u Srbiji jedno 120 danas veterana podmorničara. Onaj raspad zemlje nas je rasturio na sve strane, tako da se ta jedna kvota ovde našla, odomaćila i imamo to naše udruženje koje fantastično funkcioniše. Ostvarujemo saradnju brojnu sa više subjekata, onamo idemo na internacionalne kongrese i tako dalje. I sasvim nam je fino. Povod za ovaj naš razgovor je ova podmornica, sva je prilika nesrećna koja je nestala u Atlantiku kod Titanika. Šta mislite da je moglo da se desi, šta predviđate, kakva je perspektiva i svima u njoj? Prvo, ja mislim da je perspektiva vrlo crna.
jer ako kažu da joj je ostalo kiseonika do sutra ujutru, četvrtak ujutru, tu nema Boga koji može da doturi nikakvo spasilačko sredstvo, ništa, a da izbjegnemo ove špekulacije što pojedini teoretičari i tako dalje pričaju, mislim da je to kraj. Kakvi su razlozi? Da je ušla voda zbog nekog spoja cevnoga, zbog nekog diktunga i tako dalje, tu nema Boga, ona bi se naplavila i ona je već na dnu. Da se desio neki požar ili tako dalje, opet ista situacija. Da se desio neki kvar energetski tipa akumulatori, ona se pogoni jasno akumulatorima pod vodom, opet ista situacija. Dakle, moglo je jedino da se desi, ako su oni izgubili komunikaciju, pilot podmornice, lice koje odlučuju svemu, mogao je da ide onom brzinom gore na površinu i onda bi mu lako bilo, vidjeli bi ga avijacija i ovi koji pretražuju i tako dalje. Međutim, ja sumnjam da i to moglo da se desi. Ima dosta špekulacije o tome, kaže, puštaju kiseonik iz boca, ovo ono, ne radi se ni o kakvim bocama, jer spuštanje kiseonika iz boce povećalo bi pritisak unutar atmosfere, pa se onda ne zna koji je pogibeljni parcijalni, povišeni parcijalni pritisak kiseonika ili ugljen dioksida. Jedan i drugi su opasni. A doći do nje, naći je, pa to je igla u plastu sena, to je podmornica kao ova soba, ovako, prilike. Jer sad neko treba da je nađe, da dopru do nje, da vide šta se dešava. Jer ako nema komunikaciju sa pilotom ili kapetanom, nema spašavanja. Pa kako je zakačiti, čime i tako. To je nemoguća misija. To možda traje mjesecima. Gospodine Lakiću, da li biste vi, kao ronilac, da li biste vi prihvatili ovakvu ekspediciju, da učestvujete? Vi pitate da li žaba skočila u vodu, da. Naravno. Naravno. Znači, smeli biste, bez ikakvih problema. Da, imam toliko para da bi skupio ovoliko novaca za takav neki poduhvat, ali nemate bolje uživanje, nemate veći izazov, nemate ali, za psihu, ni za fiziku. Ne, to je nešto najlepše. Pa ne dio ni za džabe tolike pare. Da li to... Let u svemir, otići dole pod vodu toliko... Mi svako malo pa silazimo pod vodu, tako, ronioci silaze pod vodu. Ali zašto ne napraviti onda, izvinite, zašto onda ne napraviti neku veću podmornicu? Odgovarajuće plovilo za te vaše ekstremne podvige. Plivaš faktički u konzervi, plivaš, zaranjaš u tu dubinu i ono, da li su mogli da udare u taj Titanik? Da li su ga vidjeli? Ne vidi se ništa... Mogli su, moglo svašta se desiti, znači, ali sad, desilo se. Oni su... bili svesni da idu u Knez Mihajlovu na šetnju. Oni su bili svesni da idu dole. Pa bolje da su došli u Knez Mihajlovu, da vam kažem. Da prošetaju do Kalemegdana. Da, ali društvo ne napreduje zahvaljujući ljudima koji šetuju po Knez Mihajlovu. Društvo napreduje zbog toga što su ljudi ekstremni neki put. To je tako. Znači, da ne kažemo od Kolumba pa nadalje. To je tako. Ako ste probali neki put da jedrite okeanima, ja kad sam prvi put izašao na okean da jedrim, rekao Kolumbo, pa to nije bio... Nije bio u vinklu, da bi se rekao. Znači, otići toliko od kopna, a da ne znaš šta je ispred tebe, to je ludost. I to u koje vreme? I to u koje vreme, sa kojim uređajima, sa kojim navigacijama i sa znanjem. Znači, veoma malo znanja. Nije se znalo da li tamo kraj ili nije kraj. Slično i sa nama. Mi silazimo dole, svaki put silazak je rizičan. Znači, bolje da ostanemo na plaži, pa da ne rizikujemo da siđemo pod vodu. Ja sam uvek za plažu. Da, jeste, ali vidite, sad se desilo da, na primjer, kupači... Za lečarku i plažu. U Ajkule su pojale sad u posljednje vreme. Pričak. I sad svi kao, jao, pa vidite, Ajkule opasna, Egipat opasno. Pa ne, rekao, nije opasan. Oni jedu kupače, ne jedu ronijaca. Niste davno vidjeli da su nekog ronijaca pojeli Ajkule, nego kupač. Prema tome, nemoj da se kupate, nemojte na plažu, nego idete dole pod vodu, to je čini mi se bezbednije. Kako to? Ali meni logičnije da ako ronim dole u dubini, ko najde Ajkula, čap, čap, doviđenja, nema. Nije logično. Mislim, vaša logika nije ispravna. Nije ispravna. Znači, mi dole smo obično u nekim odelima. Ta odela smrde, onako ribama to nije prijetno. Znači, drugo, imamo neke boce, neki metal po sebi, pa treće, imamo i neka peraja, pa smo duži jedno... 50 cm, pa imamo lagane pokrete, pa ispuštamo neke mehure i sve to zbunjuje. Ajkule, da kažem, Ajkule, nije bitno. Može da se zbunje. Tako da, ako budu odlučivale... Jel ste se sustrali nekad sa Ajkulom? Da. I gubi se taj percepcija vas, koji ste na površini i ne vidite dole, je puno drugačije od toga kad ste vi dole i vidite sve kao što sad vidite ovde.
Ali je osjećaj sobstvene kontrole nad situacijom bolji i u poznatom i u onom što je malo... Ali vi kad se spustite dole, vi ste u poznatom, vidite kao ovdje u studiju. To je vaš ambijent. Da, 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 ali nemate osjećaj kontrole. Može recimo da vam spadne iz usta dovod kiseonika. Može staviti drugi. Ili tako nešto. Imate vežbe, pa stavite drugi. Jeste vi uplašite kad vidite Ajku? Videli ste Ajku, da. Jel se nešto desi, jel nešto u stomaku zaigra? Ili ste u svom ambijentu? Sve vam je poznato. Ima različita situacija. Znači, bio sam u dva puta u situacijama da se susretnem. Jedan put na Kubi, kad sam se išao dole, ponosno sam kubanske neke baterije koje su mi bile vrlo loše i kad sam vidio bile sad druga vrsta ajkula, nrsa ajkula, one nisu opasne, jeste bila velika 3-4 metra, ali ja idem prema njoj da je snimim, da napravim lepu fotku ovom onom. I to je jedna situacija. Druga situacija je kad smo bili na Selvažu, to je Divljačko ostrvo, to je gore u blizu Portugala i tamo su nam iz Čanca rekli da su vidjeli ajkulu. E, tamo su drugačije ajkule, e, tamo je sad već druga situacija. Ne kažem, pa morate hvatati strah. Znači, silaziš dole, znaš da postoji biće koje, čitav ostrovo je negdje oko kilometar sa 500 metara. I to je njena teritorija. I ti sad svestan si da je ona tu vrlo blizu. Međutim, mi smo tu već ronili. I sad treba doneseš odluku koja treba da bude realna, a daleko od svake realnosti. I ovi kažu, pa kako ti odlučiš, laki moji kolege, Reala i Španja, kažu, Marko, ne mogu, ja odlučujem za vaše nogice i rukice. Rekao, ja za moje i mogu. Da. A za vaše ne. Da. Brodu je trebalo 24 sata da bi stigao vojnom brodu do nas. Tako da u slučaju nekog zadesa... 24 sata. Da. Ali vi ste odluci. Hoćeš da ulaziš u vodu ili nećeš? I vi ste ušao. Pa naravno da sam ušao, znači ne kaže nam je bilo projektno. Sve smo gledali nešto se šunjamo, da nešto gledamo, da izbjegnemo što možemo. Ja pokušam da zamislim sad situaciju. Hoćeš ili nećeš, znači ostaneš na kopu, ostaneš na plaži ili si ilaziš da radiš. A jedno laičko pitanje, hipotetičko kako god. Nalazite se u situaciji, dole ste, ronite, pojavi se ajkula, sve je okej u jednom trenutku i ajkula iz ne znam kog razloga vas primeti i kreće ka vama. Šta se u toj situaciji dešava? Da li vi imate nešto čime možete da se odbranite ili kreće već ono, molim se, to je to, doviđenja. A pritom specifično je da ajkule uglavnom samo ubiju, one ne pojedu žrtvu, one napadaju iz straha, čini mi se, iz nepoznatog. Pa probaju malo, probaju pa vidi da ne odgovara to i onda od nas ispljunu, tako da nisu njima hrana. Oni nas pobrkaju, uglavnom, sa hranom. Da li može se spasimo? Protom kažem, ne znam, nisam se nikad spasao da je kule. Znači, nije me nikad napala. Tako da ne mogu da kažem. Ne bi volao da se susretim s njom. Ne, ne, ovo je više neko zamišljene situacije, pogotovo ako je nisam niti bir. Situacija ima raznih. U tim velikim, velikim bazenima gde ima ajkule, moji su prijatelji bili ronili tamo, i rođaci, postoji neka tehnika. Nemoj da im ulaziš, ne znam, u vidno polje, idi dole, nemoj ideš gore, udari ih njuškom i to su neke tehnike koje ja ne bi koristio, niti preporučio nekome da koristi. Kad vidiš, skloni se. Ali šta ćeš? Znači, ne možeš stalno da donosiš takve odluke bežanja od stvarnosti. Naš ambijent je na izgled miroljubiv. Nemo u gradu, odmah je najgore. Mi ginemo svaki dan ovdje u gradu u saobraćaju. Naravno, da. Ja nisam nikada, nikad me nikakvo živo biće nije spremilo. Ja sam sam sebe na motoru slupao i došao u životnu opasnost. I to u sred grada. Isto je, kao ronjenje, kao motor. To je ekvivalent. Pa ali i automobili. Jel vozite automobil? Vozite. Saobraćaj je surov, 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 presurov. Ako se ne vara, Majkula, samo u 4% situacije može da se desi da napadne... Neće nas ajkula, ništa. Mislim da je dosta neracionalno da mi pričamo o ajkulama, jer ih jako redko srećemo. Nikad, nadam se da neću imati tu priliku. Pa evo, gospodine Streo, mi nismo. Mi nismo i što se mene lično tiče, nećemo. Ja ovo da bi plate ne bi sebi priredila. Ćao, ćao. Da ne znam koju cifru mi stave na stoji. Uopšte ne mora da se ide na 4000. Na 15 metara. Rekla bih, hvala, lepo. Nema potrebe za tim. Apsolutno. 15 metara sve je najlepše. Sve što je šareno, sve što je buja, to je na 15. Moj vrhunac je Egipat, maskica, zaronim, zaplivam koliko mogu i vraćam se gore dok kontrolišem. Jer sve mimo toga
I odelo i boca. Zato što ronjenje bez boca, to što se zove dahovanje, je opasnije nego ovo sa bocama. Boce su izmislili ljudi ne zbog toga što nije bilo višak para, nego što je bezbednije, lakše, lepše, ugodnije. I to će vam biti da ne dužimo o tome. Najbolje je boce, prvo na kurs, pa normalno lekarski pregled i sve to što treba, a onda lagano i sa uživanjem. Da, ali, i to do 15 metara, ne treba. Ali interesantna stvar je da je 5 smrtnih slučaja na celom svetu kada se radi o napadama ajkula, a da mi tokom godine ubijemo 50 miliona ajkula. Tako je, tako je. Znači smo bili opasni. 50 miliona? Miliona. Ja sad dolazim... Da cifra delo je ogromna da... Ja sam zbunjen. Da, da. Ne, 50 miliona je previše. 50 miliona ajkula su ubijeni. Su baš neke dobre ajkule kada one imaju 5 ubistava, tako da kažem, to jest... Da, retko ih srećemo i to je ono što ste vi pričali, pomešaju nas, pa se verovatno ta greška desi ponekad. Saša, vi ste sinonim za sport, za zdrav život. Za zdrav život. Pa jeste, pa sve to nekako ide zajedno. Zdrav život. Ekstremni sportovi, da ili ne, kada ste vi u pitanju? Kada sam ja u pitanju? Šta je da, šta je najekstremnije što ste uradili? Ja? Pa ja nisam ekstremista, ja sam ono moderate, umeren u svemu. Igrao sam košark, fudbal, odbojku, košarku i tako. Nisam bio ništa, nisam imao želje ka time, znate. A da li imam nešto protiv ekstremnog sporta? Nemam. Svako sebi bira. Svako sebi bira, naravno. Što kaže Laki, gospodin Laki, što je rekao, izvinite što sam rekao, što je rekao, ne bi napredovali ako ne idemo ka nečemu. Da vidimo koji čovjek ima, koliko je granica čovjeka. Ne postoji savršenije mašina od ljudskog organizma. To je nešto najsavršenije na svetu. Možemo da napravimo ne znam koje robote, ne znam kakve space shuttle-ovi to, ali ljudski čovjek kao čovjek je najsavršenije biće na planeti. To je definitivno. Vi znate da, šta misliš koliko kiseonika dnevno udahneš, ono, dok dišeš. Pa ne. 370 litara. 370. Litara. Tvoje srce radi o 60 do 80 minuti i isporučuje negde oko 5 litara krvi. Svakog minuta. Milijarde ćelija. Znači, sve je to, to je takvo savršenstvo, znači, čovek je, svi ti fiziološki procesi, mehanizmi koji se odigravaju u čoveku je, ma nešto, to ne može da se opiše. Jer je to tako savršeno i, eto. Znači, to je meni ovaj nešto. I zašto čovek treba? Čovek treba ići ka novom, ka boljem, ka uspešnijem. Treba to, naravno, uz kontrolu, uz svaku kontrolu. E sad, što se tiče tih ekstremnih sportova, ne samo ekstremnih sportova, a profesionalnih sportova, jer vi mislite to zdravo? Pa nisam sigurna. Nije zdravo. Mislim da je to ogromno preopterećenje. Ja odgovorno kao doktor medicinskih nauka, sportske medicinu, da mnogi profesionalni sportovi apsolutno nisu zdravi. A to je posao. Nije zdravo raditi ni dva sprata pod zemljom na VMA kad se radio kao anestezijolog. To nije zdravo ako hoćeš iskreno. To je posao. Ja imam protiv kada neki rekreativac kreće u nešto ekstremno i nepravilno. Ne zaboravite, nepravilan trening ili preteran trening, kao što ste rekao, može dovesti do mnogih poremećaja bolesti i ubrzava proces starenja. Mi se kažemo, ajde, evo, tu je sad koleginica, pa mogu kažem, nešto sam maksimalno depresivan, idem, i neretko psihijatri kažu, kreći se, šetaj, pomeri se, pokreni se, da li umerena fizička aktivnost, umerena, individualno programirana fizička aktivnost, doprinosi našem boljem psihičkom stanju? Da. A da li neka ekstremna fizička aktivnost, taj profesionalni sport, može da pogorša naše psihičko stanje? Apsolutno da. I tako da Ali eto, znači onda stvarno zlatna sredina je... Ja govorim o tom ekstremnom, tom profesionalnom sportu. Da to je posao, ja nemam ništa protiv toga. Tako je. Ali i tu ima fantastična kontrola oko profesionalnog sporta, jer to je već viđeno.
To je već viđeno zadnjih 200 godina, 500 godina, pa antičke igre, još od vreme antike su bili se to olimpijski igre, kasnije. Ali radi se o tome da to je već nešto viđeno i tu postoje kontrole i tu se zna kad je zdravo, kada nije, sportisti imaju non stop preglede, non stop i oko toga. E sada, problem je, ali šta, a vidite drugu stranu. Vidite, znate da do 2035. godine, nema ove sad veze s ovima, do 2035. godine će biti 4 milijarde debelih ljudi na zemlji, na planeti. 4 milijarde debelih. 4 milijarde debelih ljudi na zemlji će biti 2035. godine. Znači, ta fizička neaktivnost, ta hipokinezija, nepokretanje, znači ono, hipokinezija je slabo kretanje, a ljudi su akinetički, ne kreću se uopšte, ali mislim, hipokinezija, mi mora da napravimo pokrete kada dođete do posla, da sedem, znači, hipokinezija, to ne kretanje, to više nije poremeće, to je bolest savremenog društva. Drugo, to nevođenje računa o ishrani, te non stop na televiziji imate, uzmi ovo, uzmi to sve bogato, punih šećera, tih praznih kalorija, ti transmasti, i to nas, mi smo sve gojazni i ne krećemo se. A sad tu postoji još jedna stvar, to čisto ovako da kažem, to je poremeć u psihijatri, kolega se što da kaže, postoje ljudi, i sad je to u slengu, to je popularno i to, ljudi, svi znamo šta je anoreksija. A apetit je reksija, ano bez, bez apetita. A ortoreksija, pravilno, znači to su ljudi koji previše vode računa. Znači došli smo do toga da je to jedan od najekstremnijih, to... Ortoreksija, koji pretjerano vode, ja imam to, jer je klijent, preko 5000 klijentkinja u mom sistemu je, obično imam više žena, 99% žene, i sad je suština kad kaže, e, ja sam išla tamo da kupim, živi preko puta balone, išao sam do Zemuna da kupim paradajz. Kažem, što si išao tamo da kupiš paradajz? Pa ne, tamo kod baba Milje je najbolji paradajz u Beogradu. Ili ono, uzme čoko, dolazi sva ponosna mi kaže, e, juče sam bila na rođendanu, prekršila sam, pojela sam parče torte, istrčala, živim na 15. spratu, 10 puta sam trčala gore da to potrošim. Ja se izvinjam, moram da pitam. Moram da... E, to isto. I to je ekstremizam. Ali ne, a razlog... Možda bolje roniti. Ne, ali razlog zbog toga nije to što oni žele, pravilno i lepo da žive. Razlog je mnogo dublji koji rešavaju psihijatri, psihologi. Precenjena ideja. Vidim, imam pitanje. Niši ti za mene, drugarica moja, idi ti ko psihijatri. To je zapravo svi kod vas. Doktorka Iva, svi kod vas. Koja god profesija, šta god problemi da su reći. Moje je isto da kažem da trebamo da težimo tome da se osjećamo dobro u svojoj koži, laički rečeno. A je li moguće to u današnje vreme? Toliko je tih nekih trendova, nametnutih pravila lepote, savršenstva. Koliko je teško devojčicama, adaptacija je u stvari umeće života. Umeće života jeste adaptacija, da nađemo neku meru u vremenu u kojem živimo, u skladu sa potraživanjem spoljnog koje mi ne možemo da ignorišemo, i da kažem, prosto rečeno, trend. Mi možemo samo da se uklopimo na neki način koji je konforan i za nas, a i prihvatljiv za okolinu. I ta adaptibilnost, odnosno fleksibilnost jedne ličnosti je mera kvaliteta ličnosti, odnosno zrelosti ličnosti, mi to kažemo. Dobre, kvalitetne ličnosti se dobro i brzo prilagođavaju bez velike cene. Anksioznost je nekada cena našeg prilagođavanja. Jasno. Ne nekada, uvek. E sad, u zavisnosti od toga koliko možemo brzo i dobro i adekvatno da se adaptiramo, od toga će zavisiti naš taj neki osjećaj komfora unutrašnjeg, odnosno diskomfor. Da se vratimo sad i na dubinu, pošto počeli smo i pričali smo o podmornici. Gospodine Lakiću, da li možete da nam kažete najekstremniju situaciju u kojoj ste se našli u dubini? Najekstremna situacija kod mene nije vezana za dubinu. Najekstremna situacija je vezana za tu klaustrofobiju koju smo pomenuli malo pre. Znači, ima kod nas jako interesantnih pećina po Srbiji. U Resavskom kraju pogotovo imate pećine koje su jako komplikovane. Znači, idete, prvo ulazite u pećinu, a onda u pećini imate neko malo jezerce ili neku vodu, a onda posle zaranjate idete kanalom dalje. E, to je velika opasnost za psihiku, znači mora jako da bude kontrola. Mi smo pravili
sa kolegama iz Armenije smo pravili neke protokole kako se, kako izvući neko koji je bio dovoljno lud pa da uđe u takve, u taj kombinacije. I to su najnezgodniji... A šta radimo sa takvim ljudima koji su pod znakom pitanja kad su takve situacije? Kako da ih smirimo? Kako da im pomognemo? Pa ako niste obučeni, ako nemate veliko iskustvo, nikako. Bolje bežite od njega. Znači, da ne bi vas ugrozio. Pomoka. Da. Nema ona situacija, duf, čoveče, dozovi se pamet. No, nema ne bi ja to preporučio. Znači, kod spašavanja, prva stvar je spasiti sebe. Znači, da ne budu dvojica ugroženih. Tako da ako vidite, ako ste iskusni, ako smatrate da možete i da ste spremni za to, onda pristupite ovome spašavanju, ako niste... Ne znam šta da vam kažem. To je kao u avionu. Prvo stavite masku sebi. Masku sebi. A zatim onom ko... A onda pozdravite vas. Pa da. Yes. Tako da nema tu ove... Dakle, malo bolje razmislim, imam strah i od visine i od dubine. Nisam nikad letao avionom, ja ništa od toga neću uraditi. Gledajte, strahovi su normalna i očekivana stvar. Tako je, strahovi. Jedino, ako preteramo u strahu, onda nije okej. Ali je normalno bojati se i strah nas je održao kroz evoluciju kao vrstu. Jer da nije straha, mi bismo ulazili u situacije koje su po nas opasne i u njima gubili svoje živote ili zdravlje ili šta god. Da, ali sa strahom se treba suočavati. Ja sam konkretno to doživjela baš u Egiptu koju smo malo pre spominjali. Ja sam neko ko uđe u more da se rashladi, vrati se na plažu. Nisam neki ljubitelj da ja sad nešto idem, da plivam, da istražujem. Nisam ekstremni slučaj. Možda si da se odmoriš. Tako je. I baš jedne godine kad sam bila u Egiptu na moru, saznala sam za taj neki izlet vezan baš za to ronjenje sa maskom na dah i krenula sam. Iako sam znala da ja ne volim pučinu, da ja ne volim da ne vidim obalu, da to meni ništa ne prija, da nisam tip koji to istražuje, krenula sam sa namerom idem da se provozam ako u trenutku kada ljudi budu uskakali u more, ja osetim potrebu da uđem, ja ću ući, neću siliti sebe. Mene je ta družina nekako povukla, skočila sam ja, plivala sam, ronila sam, videla sam korale, ribice, bilo je prelepo i nekako sam tad baš bila ponosna na sebe što sam prevazišla taj strah jer sam videla nešto što nisam videla nikada. Tako. To prelepo more, odnosno šta se sve nalazi ispod i da je to jedan novi život, jedan novi svet. Ali zar nije bitno imati meru i granicu i nekako osluškivati sebe? Sve mimo toga u tom trenutku meni ne bi prijelo i verovatno bi se taj izlet pretvorio u katastrofu. Potpuno su pravo, potpuno su pravo. Upravo si rekao, znači treba imati meru, treba imati granicu po svemu, ne samo u sportu, nego i u životu. To jeste stvar lično. Evo ja da se nadovežem, ja sam 2015. ili 2016. bio na moru u Grčkoj i evo sad moram da se nadovežem baš pošto si ti ronila i videla sve to. Išli smo onim velikim brodom s jedne obale na drugu, bila je neka žurka, baba, muzika i to. I negde tamo na sredini, da kažemo, mora je bilo takmičenje ko će najbolji skok da odradi. Mene je bivša devojka jedva naterala da skočim. Ja sam, prvo trebalo mi pola sata da se ja pripremim da skočim. Ja mislim da sam ja brže izašao iz te vode nego što sam upao u nju. Koliko sam imao strah. Od ajkule. Od ajkule, ne znam šta može meduza. To više ne razmišljaš koja. Vidiš šta devojka može da uradi. Ne, ne, zato je bivša. Zato je bivša devojka. Šta da mi uradimo strahu? Aca nam je pun strahu. Meni nema pomoć. Imali smo ovde i goste. Kad smo pričali smo i o botoksu, o ulepšavanju ljudi, kakve sve potrebe imaju i tu smo isto došli do toga da se Asta plaši. Da, plaši mi se, stvarno, ne znam, čak mi je doktorka rekla, je, vidi, možda bi trebalo tu te borice, znaš, da sredimo i to. Ne bi. Se odba plaši. To ne biste, ali strah je i korisna stvar, a kada jeste preteran, a preteran je onda kada vama čini veliki diskomfor i čini vas manje funkcionalnim, tada se radi i takozvana metoda desenzitacije, a to je postepeno izlaganje objektima straha da biste se na neki način u stvari navikli i videli, prvo isprobali u stvari da te situacije nisu zaista realno toliko opasne. Složit ćete se sa mnom, njemu ne treba plastičar, njemu treba doktorka i psihijatar u životu. Tri puta ne treba. Zalimo se. Hajde da sad malo... Upoznavanje sebe u stvari...
treba svima. Ne bih voljela da stigmatizujemo psihijatriju, zato što je moja misija u stvari da destigmatizujem psihijatriju i uopšte njoj srodne discipline, kao u ostalom, uopšte brigu o zdravlju, a zdravlja nema bez mentalnog zdravlja i nema, da kažem, dobrih, zadovoljnih, lepih ljudi bez ljudi koji su zadovoljni sobom, a ta unutrašnje zadovoljstvo, odnosno neka vrsta unutrašnje relaksacije je najveće bogatstvo koje vam zdravlje može doneti. Hoćemo da samo spomenemo, sad sam se setila da to nismo prokomentarisali, toliko svetskih stručnjaka pokušava da nama, običnom narodu koji nismo imali susret sa tim neverovatnim dubinama, da dočara kako izgleda tlo okeana. Šta nam kažete vi? Vi ste naš stručnjak. Da, jesam, znači, stručnjak. Pa jeste, od uvek su bile, znači, puno ljudi, zbog Big Blue-a, znači, počelo da roni, počelo istražuje. Film daje puno tome da se, doprinosi da se proširi malo svest, pa da se ljudi zainteresuju. Ja samo ne mogu da prevolim ovoga Spielberga što je napravio ono Ajkulu 1, ali kuda svima nam je utro strahu kosti. Eto, možda zbog toga ja sam taj film gledao. Ma da, pa on je kriv za sve to, znači moramo nekog kriviti. Spielberg. A lepote okeana, lepote toga, pogotovo tog Egipta i to sve, pa to mora filmski se, i ne može se toliko filmski napraviti, nikad nije tako kao u prirodi. Znači, vjerojatno se osjetila. Da, čak sam i delfine videla. Bravo, da. Tako da, a ronjenje prestalo da bude ekstremni sport. To je sad rekreativni sport. Znači, mi smo u rekreativnim sportovima. I treba se plašiti. Znači, kad mi dođe neki baj, onako veliki, krupan, pogotovo, znaš, ovi iz policije, znaš, kažu, ja se ničega ne plašim. I kad krene da ga obučam, onda počinjem ja da se plašim. I za sebe i za njega. Znači, onda je to problem. Znači, a inače, lepota podvode, to je... A koja je dubina najviše na kojoj ste išli? Ja sam išao na 70 metara, to je neka dubina koja je velika. Velika dubina, sve preko 40 metara je veliko, znači, odnosno duboko. Treba se koncentrisati upravo na to što ste rekli, znači 15 metara. 15 metara, sve što možemo da. No, meni je i to previše. Eventualno za neke brodove, za olupine, pa se tu sad da bi to videli, da se onda spuste. Šta je dražu tim olupinama u brodovima? Gledamo sad sve ove prizore koje su nekada neki hrabri ljudi, za razliku od mene, snimili. Ja stvarno ne vidim dražu tome. Mene to plaši, meni je to tako nekako morbidno, posebno film koji mi je konstantno u glavi. Ja se bavim slikanjem, znači pravim slike, imao sam par samostalnih izložba. Ja na mojim slikama 50% su ili 60% su potopljeni brodovi. Oni imaju svoju simboliku. Meni ništa lepše nema od potopljenog broda. Znači, on ima neki svoj novi život posle nekog života koji je bio. To je... Malo magija, to je, ne znam, nešto. Neko to voli. To je magija života koji je bio pre i cele dinamike. Šta je moglo biti, a nije. Mnogo je simbolike, mnogo je to. Ja slikam takve brodove i sad kada joj kaže, ja ne volim olupine, i kaže, ovi, kakve su te tvoje slike? Ovakve, onakve, takve su. Sada radim. Ne moraju sve slike da budu lepe, šarane, ljubičaste ili crvene. Može što bude i plavo i tamno plavo. Da, ali ono što se tiče konkretno ovog slučaja, ono što znam je da je 87. već istraživan taj Titanic i sad ono što je meni kao pitanje, zašto opet idete da istražujete Titanic ako ga je već neko 87. istražio i onda razmišljajući tako, da li traže neko zlato dole, da li traže, šta tražite dole? Ne traže ništa. Ništa, samo su otešli. Idu da gledaju, ja? Hoće da vide, da hoće da vide. Znači, inače je poznato, po Americi sad rade, oni potapaju namerno brodove da bi ljudi silazili dole da bi gledali brodove. U Egiptu imate... Namerno potapaju brodove. Namerno potopio brod koji ne odgovara zbog nečega. Na njega se uhvate korale, uhvate se živi svet i oko toga počinje da buja svet oko tih brodova. I onda je jako lepo da se iđe dole i da se roni. I da se to pogleda. U Egiptu, ako hoćete prave destinacije, to su destinacije gde su potopljeni brodovi. Zašto? Oko brodova su korali, a oko korala su ribe, a oko ribe su onda ronioci. Koliko su realne legende o Atlantidi, o potopljenim gradovima? Sada kad već pričamo o brodovima, da li možemo da... Ne znam, ja bih volio da to ima nešto od istine u tome. Da, BBC je radio serijale o tome. Ne znam jesam da gledam.
To je sve blizu mašte, ne znam. E, za to bi zaronio. Da mi neko kaže, e, vamo ima Atlantida, ja bi zaronio dobro. Bi malo sutra, pri oblačenju opreme odusto bi. Ja sam sigurna u to. Ako bi mu neko rekao da ima zlata gola i dijamante, onda bi da. Da, ja, da, ne bi sigurni da beraj. Od nas ima neko polje gde može biti ekstra. Tako. I ulazim u ekstremne situacije zbog... Pojavljuje sako, želje, da. A recite nam, pošto moramo polako da privodimo razgovor kraju, imamo još vremena, ali ono što me posebno zanima, da ne zaboravim, da vas pitam, je li ima nade da ih naću? Ima. Znači, čovjek se treba boriti do kraja. Pogotovo da spasi nečiji život. Znači, mora se imati nade, nada umire posljednja. I treba pokušavati do kraja. Ja sam stalno govorio i ljudima koji se spašavaju i ljudi koji su spašavaju. Bori se do kraja, do zadnjeg minuta. A nemaš drugo, život jeste borba jedna. Znači moraš do kraja da se boriš za svoj život. I za svoj život i za život nekog drugog. U zvaničnom saopštenju spasilačkog tima je rečeno da će ih tražiti sa svim mogućim raspoloživim snagama. Pričamo o ljudima koji su verovatno među najspremnijima na svetu, koji čine te spasilačke timove i Kanade i Amerike, svi su udruženi u ovoj situaciji, da će ih tražiti sve dok postoji šansa da ima života. Šta se pod time smatra? Dokad može da se... računa da u toj podmornici izgubljenoj negde stvarno i dalje ima bar jedan život. Da, pa sami ste rekli, znači ostavim još jedan dan, još jedan sigurno, možda još jedan. Dok imaju kiselnika, oni će da žive. Se ne varam, njima je ostalo... Pa trebalo bi danas u podne da bude taj 96. sat, koliko se prognozira da ima vremena. Da, bilo je filmova na tu temu, kad... su troje u ograničenom prostoru i s ograničenim količinom kiselnika, to onda postoje problem među njima. Da, da. Da, pogotovo kreću psihološki, psihički napadi. Želim i da zamislim sebe u toj situaciji, iskreno. Teška stvar i hoćemo za kraj da možda glasamo. Ko je za ove ekstremne podvige, a ko se drži sigurnosti? Ja se držim sigurnosti. To smo zaključili kroz razgovor. Ja sam uvek za sigurnost. I za balans. Ja sam uvek za sigurnost, ali nisam protiv ekstremnih stvari ako su sigurne. Naravno. To je dobro. Pa da su sigurno ne bi bile ekstremne. Pa dobro, to da, ali zavisi sigurno. Koliko su i šta i da li su ne treba preterivati možda ni u oprezu, ni u sigurnosti. Ja sam za ekstremno sigurno. Dakle, ne pomeram. Ali to jeste individualna odluka i stvar ličnosti. Mislim da niko od nas ne treba da ide protiv sebe. Da, to sam htjela da pitam. Baš sa te zdravstvene strane. Ali svoje potrebe, svoje potrebe. Baš sa te zdravstvene strane. Koliko je važno da u bilo kojoj situaciji u kojoj se nađemo stvarno negde osluškujemo sebe, svoje otkucaje srca, da nekako sebi pomognemo i možda nešto isprečimo. A ovako da vam kažem, naravno da čovjek treba da prati svoj osjećaj. Ali mi sad govorimo o ljudima koji su skroz zdravi. A neki ljudi koji imaju određene probleme, njihov osjećaj nije racionalan. E to rešavaju psihijatri i psiholozi. Pa znate. Opet me stigmatizuje. Znači, ja sam, dok sam radio kao lekar u hitnoj pomoći, ja sam prvo radio kao doktor za zubnu medicinu, radio sam 3 godine u hitnoj pomoći u Nišu i ove ko se zove, meni je bilo, dok sam učio, prvo sam i staž proveo tamo, ja sam počeo da radim i tačno sam imao jednu strukturu ličnosti, mlada žena, tu negdje 30. i 40. dođe, lupanje srca, ne može da diše, tahikardija, to je ubrzani srčani rad, postaje mi, ja izmerim pritisak, u redu je. Pogledam. Ubilo se, no? Pogledam. Ne, nego radi se, postoje ta stanja. Molim? Panični atak. Panični atak. I znate što je tu lek prvi bio? Ona hiperventilira, diše. Ja uzmem, tako je to bilo. To je bilo pre nekih, znači ima 30 godina. I sada je. I 30 godina, kesa jedna koja je papirnata, da diše u kesu, da bi nakupila više ugljeni dioksida, bi smanjila količinu kiseonika, ona se tako polako smiruje. I onda je placebo, a efekat taj, što ja kažem, sesto, pripremite onaj specijalan lek, to je akva,
To se desilo i tako... E sad, to je malo, hoću da kažem, ostalo u istoriji medicine. Sad kažem, pa dobro, hoću da kažem i ono... Da. I tu se radi... U principu treba ljudima objasniti šta je problem i šta će dobiti i šta neće. Gledajte, panični prvi... Samo sam htjela ovo da kažem, pošto je mnogo važno, jer se... Da kažem, kasno dijagnostikuju, upravo zato što su, u stvari, ti pacijenti najviše opterećuju hitne službe. 80% paničnih poremećaja u stvari prethodno opterećuje hitne službe. Dobio onda uput, kaže, on dobio uput za psihijata posle toga, pa ne kaže, posle... vedi ti kući. Da. Ne. To napiše se u... Ne, može tako. Ja dam više kesu, pa je smirim, pa vidim, poradim EKG, pa pokažem. E, sada, lepo, odatle, vi... Treba da idete u ustanovu koja dežura, to je to i tu. E, onda me kolega iz te ustanove zove, kad sam bio mlad doktor, i kaže, alo bre, što mi šalješ ovo, smirio si je sam. A moram još nešto, obrnutu situaciju, gde se često neki ljudi dijagnostikuju kao panični poremećaj, u stvari mitralni prolaps, koji nije većeg obima, ali promakne u tom smislu, ne misle ljudi na njega i tako dalje. Treba, znači, verovati ljudima za njihove tegobe i pristupiti ozbiljno njima. Sve je, što kažu, ljudski i strah i hrabrost. I tu smo da to je naša jedinstvenost, da. Specifičnost i zbog toga jeste, imamo stvari koje se dešavaju kao istorijske. To su ti neki ekstremni ljudi, nikada jako prosečni ljudi neće doneti veliki progres. Znači, trebamo da poštujemo naše različitosti i da živimo u skladu sa njima. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme da budete kod nas. Hvala vam na ovom razgovoru. Naučio sam neke nove stvari o svojim strahovima. Definitivno ću da se prispitam. Za rođendan možeš da dobiješ od nas kao kolektiva kurs ronjenja. Da kreneš da se suočavaš sa svojim strahovima. Ali sa pet ljudi oko mene, da ako krene frka dobro... Bazen je za njega najbolja opcija trenutno. Odlično. Jel može? Eto, dogovorimo. Evo ruke. Dogovor pao, zvanično javno. Kamera je snimila, 12. decembra. Poklon. Ovo ću poklon. Da, tako je. Hvala mnogo, još jednom i vidjet ćemo se, družit ćemo se, mi sigurni smo u to. A idemo na brze vesti.